I dobrodošli ljudi u novi livestream, znači danas igramo Fortnite Solos i da, znači, samo da imam to sjeban GUI pa ću morati da, to jest neću morati da gasim stream, ali, pa dobro je, nije, možda se igra, praktično imam dual server, ok, to mi nije bitno. U item shopu su ova dva skina koja su meni odvratno, mislim i da imam V-Bucks ne bih kupio, to je moje iskreno mišljenje, tako da, idemo igrati, idemo malo u playground, da se zagrejem, malo da buildam i to, tu će trajati minut i po. I onda startamo sa solo game-ovima kao i uvek. I znači, to je to, uglavnom. Nemam nikakav overlay nešto za stream, moment, samo jedan, samo da sredim nešto. Morat ću da ugasim scenu. Samo da ugasim scenu da mi se ne vidi. Facecam, neku drugu ću da stavim ovu, da se bolje vidi facecam. Uff, sad je, ljudi, jel sad dobro? Sad dobar facecam, iskreno. Ja mislim da jeste. Znači, sad je mnogo dobar facecam, iskreno, buraz. Zašto sam uključio svetlo, a ono sam malo zamračio i sad mi to ne smeta. Malo mi frame drop, ali to je početak, jebi ga. Iskreno, sad se predobro vidi facecam. Lajkujte livestream. Malo mi frame dropa ipak, ali ništa neće biti pošto sam uključio igricu. Malo buildamo i onda idemo u solos, logično. Vidio. Mislim da sam ready, ali ne znam još tačno. Kvaliteta u 16. Stavi V-Sync, ne znam brate. Ja ne mogu tako da igram, to mi je 60 FPS-a, znam. Mislim onda bi mi onako bilo možda više smooth, ali... Da provam double triple ramp, ali ne znam da ću uspet, nisam to radio 100 godina. Ovako ti frame sve jedno, ali lep je kvalitet streama. Ja nisam znao da ima damage. Nema šanse. Ne. Navikao sam ja... Ne mogu. Vidite. Zato što sam ja navikao da mi drugo uvek bude i X. To jest V, i onda kad to ne uradim, to kad ne uradim onda me zajebe, pošto naviko ovako da radim. I baš onako skoro perfekta te triple rampove, ne veze, idemo igrati. Sad mi je facecam, ljudi, mislim dobar, framerate nije toliko, ali kvalitet mi deluje bar na fonu dok gledam onako baš odlično. Baš mi deluje odlično kvalitet facecama, tako da ovako ti frame sve jedno. Šta pirga ovu, šta ovu? Subajte se na kanal ako još niste to uradili, mada znam da nema nikog ko se nije subao. Jax još uvijek streama, jebi ga. Skladove. Ja ne mogu toliko puno da streamam pošto... Šta Aunagiću, šta si rekao ovaj... Kvalitet u 16 pa da, veda. Iskreno, brate, kvalitet je dobar. Brate, može da se gleda i facecam i sve lepo. A facecam je bukvalno iz 2015. 1600 dinara plaćen, tako da... Ona... Čitam komentare, pišite nešto u komentarima da mogu nešto i da pročitam.
ako bude zanimljivo nešto, da odgovarimo na neko pitanje i to je to. Rezolucija mi je 1600 puta 1080, tako dalje. Znači, to je to. Ovo je meni najbolja rezolucija za Fortnite. Ubedljivo, tako da, eto. Nije ni stretch, onako kao, šta ja znam, kao ovaj 1440 puta 1080, ali je, brate, onako malo je više stretch nego 1920, bukvalno skoro na sredini. 160 nije baš na sredini, ali ono za jednu trećinu više. Kakva dva triple rampa? Pa ne, jebi ga, brate, to je teško, ono, moraš biti baš dobar igrač da bi to mogao, iskreno. Tako da, eto, ja sam probao, brate, ali ne mogu da se naviknem da mi, pošto sam ja navikao kad stavim dve stvari da odmah prebacim na X, ja uvek samo prebacim na X, mislim, mogu double-double, ono, video si, ono, dva puta po X, prvo dva puta po Y, pa dva puta po X, ali ovako drugo ne mogu. Double-triple, pa jebi ga, brate, šta se radi? Nisam ti ja neki pro igrač, brate, mislim, verujem da ti znaš, ali ono... Idemo lazy, ovo mi je prvi game, mislim, logično, pošto sam malo pre ustao i sad sam upalio stream. Opa, opa, dobar land, dobar land. Bro za mene. Samo da me niko ne vidi. Neću ukamuflirao sam se u ovu okolinu. Ne, ne seri buraz. Okej. Prođit ću, mislim, ovdje neprimećeno. Mislim, trebalo bi, ali ne znam da li mogu ovdje da skočim. Što sam ovako spor? Alaš? Moram što pre materijale da nabavim, brat. Juče smo ja i Ole igrali... Juče smo ja i Ole igrali i rasturali smo timov ovaj duos. Pa to je baš moj ono... Ali sam neprecizan. Evo je kalaš na nje, druže. Ubiću ga. Brate, mnogo, mislim, ono... Jebi ga, prvi fight, ljudi, šta da se kaže. Šta ovaj lik imao? Ovaj lik je imao... SMG. On sad imao neki heal, ono... Nije lutao. Možda se zatvore vrata. Hilaj se. Još jednu ću da podržim. Mislim da mogu da dropam nekog sa 73. Ne mogu. Evo vidiš. Treš chat shielda. Ovaj nije reload SMG. Buraz. Mislim ono... Iskreno ništa ne kontam, ali ne vez. Čemu to tebra? Mislim ono, lik je... Nije loš toliko igrač, ali brate, mnogo je ono retard. Zašto, mislim, zašto tako igra? Moram se manažem. Pozdrav za Konstantina Ilića, mog najvećeg fana. Bravo. Nisam teo to da sružim. Ako mi sad neko dođe tebra, ja sam mrtav. Ovo nije ni lutano. Moment. Alo. Thank you.
Ne, nisam lepo edit. Dobra. Uglavnom... Samo nađemo neki heal u ovoj kući, to je to. Neki chug-jug, nešto, nemam pojma. Evo ga, snajper. Nice. Svi sad otišli. Iskreno sad ne želim u fight sa ovim healthom. Tako da... Eto. Sranje, ja ne mogu da verujem, brate, da nema nigde heal. Zašto kancerozno igraju toliko, ne razumem. Nisam imao ni shield. Početka game, evo koliko sam izgubio. U previše. Jebeni shield kad nemam. Nemaš tako da se igra. Idem tamo da lutam onu kuću, nadam se da nije, nema nikog tamo. Pošto sa 62 healtha baš ne verujem da bi mogao nešto da uradim. Ja sam kriv, bre. Iz lasera me onaj lik prvi, brate, ono jebeno baš svako dan. Da, ovdje je bio neko, neki mrtvak, smrljivi. Samo da nije. Ili dole bio? Nema čest. Ja ne mogu da verujem te, brate, u svaki game ima čest, bukvalno ono, sad nema. Nema ni ovdje često, pa da, pa nema sad nigde heal. Ovdje ima nekog 100%, toko sam poduo. Ipak je ovo loot lake. Ajde da loot lake, nije looten lake. To mi je jedina želja, oho, evo jabuke. Nice. I šta sam ja sad pojao, 4 jabuke i sad sam nešto mnogo jači. Koliko stvari ima na ovom loot lake-u. Okej. Dobra, šta je? Znaš što ovdje ima toliko stvari, brate? Da bi je neko ovdje. Vidim neki čest. Jebo mi kalaš, mat. Kad sam ga uzeo. Hoću da nađem, bre, neki shield. Imam 150 sad. Sad mi nije toliko potrebno koliko je pre bilo. Okej, ovdje je zona. Pirgo, uzimam ovaj game ako gledaš. Mislim da gledaš još ovih, tako da. Eto, uzet ću ovo. Prvi, da, je li ovo prvi game, brat? Mislim da je prvi game. Da, jest. Kako će onda biti ostali game, ovaj tek? Sam prvi, ovoliko doguro. Ali se, pa znate vi da sam ja opasan igrač. Ovdje neko. Što ranije, nisam našao neke bandaže. Boogie bombe, ovo mi je jedina nada. Bacit ćemo
i bombe. Neko ovde sigurno. Je, jedno ga tamo lik. Ili mi se učinio. Nem pojma. Vidjet ću ako mi iz lasera tu je lik. Nadam se da ću ja njega prvi da primetim, mislim ono. Ovdje će da me jumpske. Vete, siguran sam bio da sam vidio lika. Neki ću da ultrapex ima ovaj. Nemam pojma. Što, šta, jel moj komentar je loš? Ili šta, ne razumem. Moj komentar je loš, a njegov predobar, pa kao koliko bi ga malo ljudi gledalo. Ili jel moj komentar je predobar, a njegov preloš, pa kao koliko bi ga više ljudi gledalo. Ne razumem poruku. Ne gledam ultraplexa, tako da ono. Ali znam da je predobar igrač. Mislim, nije predobar, ali je bolji od mene, jedno ste 7 puta, tako da. Ne razumijem šta si htio da kažeš ti, Mantek, boga mi. Ajde lepo, znači, objasni mi to što si rekao. Znači, napiši šta je od ona dva. Ne znam tačno šta misliš, razumeš. Ovakav komentar, ja ne znam ni dalje moj komentar. Ne znam dalje moj komentar je dobar ili loš te bra, tako da ono, pojasni malo to što si rekao. Nećeš pustiti ban buraz, znači svaki ono... Hvala, na free lootu. Ne, ako treba manje da pričam, recite vi, ja ću manje pričati, ono. Ne, nije to problem. Sad ću sve ono još da istrajhardamo do kraja ovaj game. Da uzmemo win odmah iz prve. Napiši ti tebra, slobodno šta hoćeš, ono. Fora u tome šta nisam skontao, razumeš, ne gledam ultraplexa, pa. Dobro, pa, lepo si mi rekao šta. Neću pričati više. Te gluposti. Dobro, Ante. Ma ne znam. Uraz, nisam se čuo sa njim 100 godina. Poslednji put smo pričali kada smo igrali onaj 1-1 turnir u Minecraftu, tako da to je bilo davno. Od devla, ono, u PP ligu, nemam pojma kako se tako nešto zvalo. Tad sam igrao, tad sam ga čuo poslednji put. Čovako ga vidim samo kod Jacksona na komentarima i to. Nema zipline ovo. Ovo je obagovano, tu nema zipline. Mislim, nema nikoga. Ja, zvana ide. Ne mogu da lutam ovo. Možda mogu. Ne vidim šta je ovde. Trošit ćeš. Evi snajper. Ovo sranje ću poneti. What the f...
Ne. Zajebao sam se. Odakle si so jedna? Ovdje dole lik ima jeben high ground, jeben. Jebaće nas dvojicu on. Vidjet ćete. Tamo ne lik. Ne mogu ga pogodim, tebra, koji mi je kurac. Ne vidim u čemu je stvar. Stavljam ja ovako malo ove. E, postavite pitanje, ajde. Šta hoćeš pite, replay i to je to. Sve ne buda. Ajde replay, pitaj sad nešto. Kuraz. Bilo jako bi. Gdje on je lik? Aha, tamo je opasan fight. Imam sad high ground. Što sam sad ovdje radio? Kako mu jebe mater, brate. Sad ću malo bacim ova dva big shielda. Dobro si se dosta, pa brate, ja sam iskreno. Nema zajebancije. Kako sam vidio prvi game, tad igram baš ono bolje. Hajde te bro, replay, rekao si sad kad nećeš pričati te gluposti, možemo ti postavljamo pitanje. Buraz, nisi pitao ništa ono. Neko leti. Ne znam šta ja da radim, brate, iskreno ne vidim gdje su ostali. Gdje su mu stvari? Nisam imao materijala. Glavno nisam imao materijala, buraz. Zašto mi nije stavilo prvi metal, brate? Koji kurac? Par nije bitno, ljudi, prvi game bit će još, tako da ono... Nije problem. Šta je ovo, collect rewards. Koji sam sad? Oho! Ali neću toga koristiti. Bravo, bravo za pad. Jebi ga, brate. Lik mi je previše skina. Što sam se izpogubio, sam se u fajtu i zasmetala mi ona crvena kuća, nisam mogao da buildam. I ona me je krcao i jebi ga, brate. Nisam mogao. Mislim, ubio sam na njega, ali ono, ostao sam na malo health-a i onako sam, planicu sam bežao od zone. Znaš koliko nas je ostalo, brate? Nisam ni vidio koliko nas je ostalo, četvora, troje, koliko?
Jebate, fe. Šta reći, dobro, iskreno. No, što sam ja sad uradio? Pa opet neću lepo landati u Lazy. Šta ću ja sa burstom jebenim, plavim? Moram popa moj shield što pre. Ja mislim da je bilo likova ovdje, tako da moram biti pažljiv. Pet. Pet me gleda, WTF. Malo pre bilo jedan. Ok, imam i snajper. Mislim to malo. Lična snajper, jebik. Mislim, zovem da je snajper, pošto ono. Pištolj, ali koristi snajper metke, mislim svakih pištolj. Kako dobar loot, brat. Mislim, nemam pump, ali... Ovdje ima nekome. Znači, nisam sam. Nas dvojica ovdje. Nisam čuo pucanje ni jednom. Gdje je, moram biti. Gdje, gdje? Dobro, ali on to beži. Gdje je pobjegao čmar? Debra, zašto skida ovako malo više? Koliko shielda imaš? A jebote igrica više u kurac. A daj pa... Oj jebote. Šta skida ovaj tactical 5 health-a? Zato ga i ne koristim više jer je kurac od puške. Dobio sam 200 V-Bucks, idemo. Jebote. Skida 13 health, ovaj 5 puta pije big shield. Dobro, nije skidao malo, brate, ali ovaj je pio 17 puta shield. Sam imao jedan shield, onaj big smrljivi. Kucam ga i jeba. Jebeno, nisam trebao ni da ga imam. Lik skine 120 iz jednog hita. Ja se userem da mu skinem 50.
Šta ne reaguješ, mamo ti jebe? Kako mi iznervira ovako ovo, neko sranje, brat. I ovako sranje ovaj taktikal. Najgora puška ikad. Bolje da sam sivi pištolj imao. Mislim, imao sam ga, to je problem, nisam nego sam pucao taktikalom. Koja je to rezolucija 1600 puta 1080? Stojit ću na 75% da mi bude još bolji FPS. To je sad na 70, na 90% ili na 85%, tako vidjet ću. Ali da mi ostane taj aspekt. Aspekt ratio. Ali zašto svaki put ovako landam loše? Eno ga, jedan lik. Jedan lik ima, dobro. Nadam se da nećemo imati taktikal, da ćemo moći da ga ubijemo. Pazi ovo. Gdje onaj lik? On je tamo u onoj kući. Ne zna on za mene. Druže, ne idem s taktikalom na njega. Boga nema da idem s taktikalom na njega. RPG. Vidi šta radi. Morat ću s taktikalom ipak na njega. Druže, ako budem sad popizdao... Zbog taktikala. Gasim live, bravo, bravo, gasim live. Si umro. Gledaj, gledaj debila, gledaj debila. Oj, nema ni shield. Izgubio sam 34 health-a od ova dva debila. Eto, znači kad gubite health na ove debile. Samo me zanima je li ovaj lik sad zadovoljan što je klinao, mislim nije uspešno, ali... Mogu je brat, nego je glup. To je to. Malo sam potrošio materijala, ali jebik. Isplatilo se. Sad mi daj pumparicu, ne mogu više ovdje koristiti, majke. Eno ga tamo je. Eno ga, da.
Stavio sam G. Ne. Da li bi mogao da ga srušim? Neću. Nisam čumar, ne dira me, neću. Jebim. Kako dobro ovaj pickaxe, brat, iskreno prajak. Za battle pass je dobar. Mislim da ne treba čak i battle pass da bi ga imali. Radim. Ovdje ima chest valjda. Ili dole ili gore. Ako bude dao ovaj pump sadom. Iskreno taktika li je dao malo brate, ali nije nijednom dao sadom. To je bitno. Ovo ako bude dalo sadom. Bit rage. Idem ja onim kolima sad. Ajmo drift. Opa. Više bi volio da imamo minije, umjesto ovog sranja, ali ajde, šta god. Dobro, da imam se heal. Treba mi quartz blocker za ovo. WTF, Fortnite, igra Fortnite, stavlja quartz block. Plavi pump. Ne volim što imam kalaš, ali dobro, neki skar bi bio bolji. Mada ne vidim šta mi treba sada, ali bilo bi lepo neki skar, da li mo...
Au, brat. Koliko laki VTF? Šta laki? Posrećen. Bravo, bravo. Traži skar, dobi skar. Joj, Tarekse, joj, Tarekse. Šta s... Oho, jel to avion ide, Burki? Ide, brate, hvala Bogu. Samo da me čuje, ima odmah da naleti. Šta je Tarekse, eto, bogati, šta hoće sad? Mada su šanse da me vide. Da. Šta je ono? Šta radi onaj čovek tamo? Je li on normalan? Je li moguće ova tebra? Gde on? Gde ovaj John Wick? Sorry. Usrame, ali dobro vidi se da je ono. Al moguće, brate! To se desi ljudi kada... A, samo moment. Sad ću ja to brzo sredim, nemoj da idete sa streama. Treba mi minut. Evo ga, sad će. Yo, simplistic. New description. A simplistic, pa to je tekstura, brat. Samo pogasim ova sranja, Discord i to. Te kurče. Joj, note. Burki, burki, burki. Debilistik, joj bože. Joj, Tarek se. Ovo bi mogao da ugasim. Ovdje. 45 minuta streamujemo. Čaj, trebamo malo vremena ljudi da... Ovaj... Da upali game capture. Sad, pošto sam ugasio Fortnite... Sad mi se tek pali Fortnite. Hoće ga sad registrovat. Evo ga, to je to. A čekaj, u Hrvatsku... Gde u Hrvatsku? Gde u Hrvatsku, koji grad? Nastavljamo ljudi kako smo do sada. Nadam se da niste otišli. Kao što im niste, tako da... Item shop, long shot, 1200. Ovo je isto 1200. Hazard agent. Ovo je ženski. Jest. Chromium nije loš. Ali sranje. Bro, bro, nije loš ali sranje. Sigo je jasno do 5K. 14 mi fali.
Daću ti malo da Tarek se kasnije. Ne mogu sad da ulazim na Chrome. Kako sam ja retardirano dete, brate. To nigde nema, opet sam loša landao. Ne znaš zašto, to što čitam chat, brate, i samo ono stavim ovo da mi se... Ide ovaj equals, brate, i uvek mi se sjebe. Vidiš kako mi se sve sjebe. Dobro, nema nikog. Bar mislim. I blizu sam landao. De. Molim. Kako, brate, 7 health-a? A da, jebote, kad ja moram s ovim long range-om jebenim da igram na blizinu. Koji kurac? Level 25, brate, već ono, nije lošo. 19 tier. Sad će ovo još malo. Sanja ovaj skin, brate. Ovo je jedini dobar skin. Powder, ovaj nije loš. Nadam se da ću stići bar do nove godine. Nema šanse do nove godine da stignu do ovog. Drog, dobar. Ovo nije loš, brate, ali beef boss jebeni koji kurac. Ovo je sranje. Ovo je sranje skin, ovo je posljednji. Baš loš skin, iskreno. Dobit ćeš moda, ali kasnije. Uvijem me ustro ovaj kalamiti buraz. Šta bi dao sad samo da imam kalamitija jebenog. A, gdje da idem? Evo fabrike, nisam išao 100 godina. Ili Eldorado. Idem samo lazy jebeni, k'o da je jedino mjesto, idem sad Eldorado i to je to. Ako opet loše landam, sad ću tryhardom baš lepo da landam. Mislim da mi se previše vidi iznad glave, brate. A ovdje vam nije problem ako ne landate lepo, pošto sve jedno uvek imate ove riftove, ali kako te bre, kako si tamo? Bukvalno ono, ali da zašto je on kasnije izašao vrlo. Ovdje imate one riftove uvek, evo sad smo prošli pored jednog, tako da uvek možete lepo da landate bez problema. Ne, ne brate, jel moguće ovo buraz? Ne verujem, ubit ćemo ovaj lik. Što najjače. Neće. Ona za smetu. Debra! Hoću tamo. A koji kurac, brat? Zašto ovo, iskreno? Ja nemam pojma, brat. Jebeni zipline dodaju. Mislim, nije kriv zipline, brate, nego sam ja kriv što sam retard, ali ono... Mislim, baš trebao tako da sletim. Klinat će ovaj fighter, boli me. Ubiće me, nemam shot. Yes. Jesam ja loš. Ponekad, ali sad sam isto loš. Dobro. Nažal mi je, moram ovo da bacim. Slurp. Prvo slurp. A veš kako sam glup. Trebalo ja da pogodim onog lika još malo pre, brate. Ali znate, znači ovo se svaki put desi jednostavno. Ima lik gore na brodu, to sam siguran. Onaj što je malo pre prošao.
kom imam brdo, tamo gore. Joj, kako mrzim ovaj burst. Ne, neću ovdje nosim. Nosim med kitove, brate. Dva med kita mogu da ponesem. 15 bandaža. Jedan big shield, to neću sigurno. Ovaj snajper neki tu sam. Evo ga ovdje snajper. O, 3 kila ljudi, lagano, ja vam kažem, lagani gameovi. So, samo ne mogu da se vinaju, ali jebik. Poneću med kite, pošto ono. Scope, TR, pump, okej. Sad sam definitivno sam. Ja sam ponov bigove, šta mislite? Šta mislite? I tu je Tarex koji ne igra Fortnite i još jedan lik. Tako da ti liče šta misliš, da li da ponesem big shieldove ili ova govna. Ovo je sjeskao šišao ko pravi lopu uvijek onak raz. Ne znam, Tarek, šta ti kažem. Oho! E, sad će biti zajebano. Gdje je onaj quad? Oho, pa jel to nema quad, brate? Što neka... Aha, evo god. Šta radim ja? Kako padam na glavu, what the fuck? Kako sam brzo jebot. Ne, sad daj kill. Bar mi malo upgrade inventari, ako ništa. Lagano, brate, sad ne moramo ni da, da se fajtamo do kraja game. Uzmemo posljednji fajt, samo 5 kilova i to je to, samo ako ne budu ljudi smarali mnogo. Mada verujem da će biti smarača, ali ono... 4 kila, 5 kilova, sasvim nije ni sramota, ono, za win, brate, iskreno. A mogu se napraviti ovaj high kill game, ali ne, ipak ne.
Naučio je pump da koristim bolje, ali onaj lik malo pre, onaj John Wick me baš usrano vidi sad iskusniji, brate, baš igrač. Lik igra ono kad je John Wick bio, ne znam kad je to bilo. Mislim, ja sam promašio dva pump shota, ono koja su bila baš retardirana. Ali ono, ne znam kakva. Ovaj lik je bio ono, samo da mi se poveća broj killova i to je to. Iskreno. O, brate, gdje se ono. Mogu sam ja kod launcha, ono, pa za 30 sekundi da pređem. Ovdje bi trebalo da ima nekog ovaj salti ipak. Salti. Salti, salti. Tek za minut ipak kreće zona, tako da polako. Mogu i da farmam. Mogu šta hoću. Lutat ćemo ovu. Pišite našo u chat vas trojice što gledate. Znam jeste živi jebate. Tri mrtvaka me gleda. Bravo, bravo, mrtvaci te gledaju. Mogu sam ziplinom. 7 puta brže da signam. Na onu rezoluciju pre kad sam koristio 1640x1080, ono, nisam mogao da skupam lepo, pošto nije mi se vidio crosshair, pa vidite sada, brate, ono, sve se lepo vidi kao da koristim 1920x1080. I za svaku pušku, brate, mnogo, mnogo preciznije gađa mi lepše i lepše mi izgleda lik ovako kad je 1600. Kad je ovo 1600 nego kad je bilo pre, nemam pojma nikoliko. Kad bi ovdje bilo moje brdo, do jaja, sam sam. Sad se pomerim. Teško je ovo, ljudi. Teško je ovo igrica, brat, baš. Samo malo spustim kameru. Što me ne vidite. Vidite previše preko mene. Ovo je bolno, ljudi. Ja ne znam više ova igrica gde ide, brate. To mene zanima. Iskreno. Ovo što ste sad videli, ovo je samo... kako da vam objasnim? To je prosek debila koji igraju ovu igricu, brate. Ovaj lik što je sad uradio. To je prosek. Jednostavno, kako da vam usere game, koji je onako baš bio do jaja, lepo vam je išlo. Lik dođe sa jebenim avionom, znači kao Battlefield da jebeni. Kao jebeni Battlefield da igram, bukvalno. Lik dođe s jebenim avionom i usere me, koji ima 2 kila i zove se Sexy Grandpa. Ima neku bolest, verovatno. Mislim, on je bolestan samim tim što koristi to jebeno sranje. Lik je ono debil, brate, gurno me bukvalno sa litice, ono, s avionom. Koji kurac. Zašto to postoji? Ne, jednostavno ću kvitati igricu, ono, dok ne sklone to sranje, brate. Ovo ne može se igra više, brate. Jebote igrice u kurac.
Lepo, 4 kila napravim, ni jedan kil nije bio onako nešto. Nemam ni ja pojma šta, ko pička nešto, ne razumem. Samo dođe debil sa avionom jebenim koji se zove Sexy Grandpa. I usere game ceo. Ako kao da je on sad najbolji neki igrač, znaš. Ja sam pametan, ja koristim avion. Marš u pičku materinu bre. Debilnu, Sexy Grandpa te bro. Moguće, šta je u njegovoj glavi uopšte? On se nazva Sexy Grandpa te bro u igrici. Ne mogu da verujem, majke mi. Ovu igricu više, znači jebenu. Pogledaj sad ovo, 700 ljudi ide ovde. Sad kao to je najpopularnije mjesto, znaš. Ču uzmem pumpariću da im jebim kevu sve. Ima nešto dolo. Ja ne mogu da verujem, ali ozbiljno, brate. E, ko je došao sad novo? Vidim da vas je došla petorica. Što je bilo dvoje malo pre, sad vas je šestoro, sedmoro, osmoro, ne znam nijako. Ko je došao, majke ti, znači ako nije video ovo. Ovo je samo demonstracija, brate. Ovo je samo demonstracija kako ću ja dobiti boleštinu neku zbog ove igrice. Ovo je samo demonstracija kako ću ja dobiti neku boleštinu zbog jebene igrice, eto. To je to. To ću da mu jebim kevu sa handcanom. Obećavam. Imam shotgun, no nema. Gde mi je, gde mi je ovo? Pa dobro, brat. Mislim, ono... Ja sam clean, dobio sam clean od lika koji... Sad su i to dodali, da možeš balonima da ideš i da pucaš, dobro. Samo da sam... Znaš, ja sam glup, treba sam njega hand cannonom da usarem onako u glavu. Ne, ja sam retard, brate. Lagano sam mogao da ga ubijem hand cannonom. Samo malo da podignem kameru. Lako, mislim da ovako najbolje. Neko mi se najbolje vidi. Ovako je najbolje tebra. Iskreno, samo da isečem ovo na OBS-u da mi se ne vidi ovoliko. Široko tamo i da povećam malo ovo. Ovako ćemo. A ne može. Da isečem onda. Što je više gore. Ovako fejski, ovako, kad čitam komentare ovako, odlično. Sve se lepo vidi. A jeba sam keo, druže. Razumeš kada ono... Neko ti objasnim, brate, baš ono debili. Igraju, brate, ko... Pišite nešto u chat, brate, sedmora vas je petora, ne znam nijakoliko. Ono, kao da nema nikog, brate. Pitajte neko pitanje, nešto. Tarek poslao poruku u 12 sati poslednju, brate. Pišite nešto. Da zna brat da ste živi, brate. Sad sam, mislim, savršeno lando. Malo skrenem. 11 ros je bilo. Tu. To mi je rekord kako sam ovo fiksao. Kako mi smuti da sve lepo. Nadam se da se i na streamu tako vidi. Mislim, dok YouTube ne doda opciju za 120 fps video, ja bi streamao isto 120 fps. A kako bi volao samo da kad bi kupio grafičku neku bolju, brate, nešto, da imam neku... Bar... ujebot. Lucky. Ja vam kažem, znači, fabrike. Volao bi samo kad bi imao, na primjer, GTX... Uz moj procesor bi do ja išla da je GTX 1060 od 3 GB. Pošto od 6 GB bi bila prejaka. A od 3 GB bi onako sasvim bila fina. I, brate, ono, do ja bi bila sve. Znaš kako bi bio tad tek... Tad bi bio još bolji kvalitet streama. Mogu bi da imam i 200 i nešto FPS-a i ono, bilo bi baš top, ali gledajte, to je samo i kvalitet streama bi se, bukvalno bi smo imali među najboljim streamovima, pošto imamo 5500 bitrate, to je onako veća UP, znači retko ko to može da ima. Sad ću doći samo za brzinu. Uđina! Uđina!
Imamo do jaja, šta sam pričao, imamo do jaja, znači ove, kako se zove. Imamo do jaja internet, sad mi je do jaja i FPS, ali volao bi kada bi, znači, pošto to zavisi od grafičke, malo mi je loši stream, logično. Ali ono, nekako da vam objasnim, loši mi je kvalitet streama zbog grafičke, brate, kad bi mi grafička bila bolja, em što bi ja imao više FPS-a, brate, em što bi mogao, brate, bio bi mi bolji i stream i ono, sve bi bilo bolje. Mikrofon ne znam kakav mi je, ne znam kako se čujem, nadam se da je dobro, pošto ove slušalice su odlične. Jako su dobre, ali na Discordu mi nešto jebe, brate, mikrofon. Recite kakav je mikrofon, eto, vas trojica. Tarek se ozbiljno, sad, znači sad napiši u chat kakav je mikrofon. Jel valja to, mislim, ono, jel se lepo čuje, jel šušti puno. Sam mnogo glasniji odnosno na game i tako dalje. Znači napišite, jel dobar mikrofon. Tu ko je, ne znam ko je tu. Ne znam zašto, ili ste vi nešto pisali u chat, brate, a meni se to nije učitalo na fonu. Napišite tačno nešto, ono, samo da znam kakav je mikrofon, jel se to lepo čuje. Ili... kako god. Malo pre, ja ne znam što se dešava, tevra, ovdje bude 8 likova ili to meni na fonu sjebano. Ovdje bude 8 likova i onda za 3 sekunde bude trojica. I onda, brate, niko, znači, bukvalno niko, delo mi kao da niko ništa nije napisao, četak, ono, pola sata. To je nemoguće, baš ono da, baš toliko dugo niko ništa nije napisao. Lajde, mislim ono, kao da mi se naučitava chat, brate, posljednja poruka koju vidim, a verovatno i možda i jeste, brate, iskreno posljednja, šta ja znam, jeste da ono Tarex što je napisao, brate, da se jasko šižu ko lopo, to mi je bukvalno posljednja poruka koju vidim. Čuo sam balone. Znam koliko me gleda ljudi. Troje me gleda, dvoje. Dobra, rekao od launcha, sviđa mi se. Nije toliko kancerozan kao RPG, je mnogo kancer, brad. Mislim i ovaj kancer kad počne da spama neko, ali ono... manje. Ne znam gdje da idem, brad. Nemam shield, brat. To je sranje. Sam dobro, na dobroj poziciji sad neko da me snajpa od tamo. Ću malo sam mrk. Još malo pa ćemo da gasimo stream. Samo kad bi imao bolju grafičku, 10-60 GB, naprimjer ona je 200 EUR, ne znam. Vidjet ću nekako da je kupim, iskreno, za nekih pola godine. Tako nešto. Nabavit ću je nekako, nemam pojma, samo da imam ono bolje nego ovo. Znači mi je loša, mislim nije mi toliko loša kvalitet, ja mogu da igram i vama je stream odličan, znači može fino da se gleda sasvim. Još zašto zbog velikog bitrate-a pa ono to vadi, čekaj, ali ovo snijeg sad pada svuda. Ne, samo ovdje blizu. Znači ja mislim da će uskoro u nekim update-ovima novim da se širi ovaj snežno polje, ne znam zašto. Ali ono... bukvalno trebalo bi, pošto ako pada sneg ono glupo, logično je da napada onako malo barem. Kako da vam objasnim, tako da, eto vidjet ćemo što će biti s tim.
Iskreno nadam se da će biti snega, brate. Više. Zar se vidi da mi je zbog grafičke loši live, pošto mi je na NVENC onako kodiranje. I onda je lošije, ali kad stavim na CPU onako bolji je kvalitet live-a. Ali meni mnogo baguje igrica, tako da jebi ga. Kompromisi su, tako da najbolje što bi moglo da bude je da uzmem novu grafičku neku. A da... Samo se rifto. Evo ga vamo. Moment samo da ga... Skino. Ne bilo me ovaj kalaš toliko kad stojim. Gde je on? Ono ga tamo. Skino sam u 30. Loše što se nisam fajta ni jednom PSMR game onako. Biće i toga valjda. Oni lik je otišao skoro tamo u... Gde sam ja bio pre. Pošto je tamo i zona, ja mislim. Ne, nije. Ujebote, već ova zona. Top 20. Nikad u životu nisam bio. Oh my god, top 20. Kako sam uspeo. Ovdje ne treba ostaje. Bila bi fara sad kad bi me smarao onaj lik. Sam ga malo pre pogodio. Ali on nema ni shield, tako da. Nemoguće, dobro da je Tarex ova zadnja poruka ova. To meni do telefona. Mislim da je to sjebano sad na telefonu, iskreno ne može lepo ni da se gleda stream. Niko je šta napisao. Kako ću ja sad ovdje pobjeti? Sada sam pa ubio više. Ovdje je lik. Kalaš ne, Scar. Seri. Je li ovdje lik onaj retard? Je li ovdje onaj retard ili... Pet me gleda sada. To je to. Napišite nešto u chatovi koji ste tu. Ja ne znam, brate, meni se... Meni je to kao da niko ništa nije napisao već 40 minuta. Ali sumnjam, brate, da je baš tako, iskreno. Ući ću na komp na stream, nemam pojma. Na fonu mi je sve sjebano skoro. Zajedno neko nek napiše nešto, eto. Čisto da znam, ono, će li izaći ili... Ili neće. Napišite i najgori hate komentar, samo da znam, ono, jel... Stvarno Tarex ovo zadnje što je napisao ili... Ozbiljno, brate. Sam ozbiljno skroz. Dobro, ovdje je verovatno sjebano da se ne vide komentari. Nisam se ni jednom fajtao, bukvalno. Ovo izgleda sjebano, brate, nemoguće. Iskreno da niko ništa nije napisao. Ovdje dvojica. Evo! Najpametniji lik dolazi s avionom. Ha ha ha, svige. Uuu, izgleda je stvarno to posljednje što je Tarex napisao. Ne vezu, aktivan live, šta se kaže drugo. Bravo, bravo. Mu sjebem avion, baš što je rčno. Odme kurac, nek umrem ja, ali neće druge jebati. Sjeba sam te, a? Ne, ne smijemo ovdje, ne smijemo ovdje, mislim. Fuck. Chilleri. Ne, seri da je ovdje zona. Ćao, kada će? VČF. Ljudi, ovo je win, ljudi, ovo je win. Evo vidite, znači winovi vam ništa ne pokazuje. Evo koliko sam ja lošije odigrao ovaj game. Ako sad winam, od ona 2-3 posljednja gamea kad sam ono bih baš odro, sam imao 4-5 kila, nemam pojma nikoliko, i došao lik sa aviona. Znači winovi vam ništa ne pokazuje, bukvalno.
Skillom je uđite jedan na jedan, brate, uzmete isti, isto sve i brate, onda se makljate i onda se tek vidi ko je bolji igrač, brate. Ne tu, ti mene dođeš kao retard, ubiješ me s avionom i šta ti sad znaš da igraš, ne razumijem. To je baš onako glupo, ali nema veze. Kad god dođe neko da igra s vama, iz Beograda, kad god dođe neko da pita da igra s vama, odmah vas pita koliko imate vinova, te bra, ono, uđeš jedan na jedan slikom, pogledaš kako se fajta, i ako ti, ono, ako je dobar, brate, kako imaju veze koliko ima vinova, iskreno burki. Ček, ko je sad ovo mjesto, gde sam ja? Snobi. Neći seri drmi. Bukvalno kad bi uzao, kad bi vino, opa, koji deo, Dorčel, stari grad, opština. Opština stari grad. Vredala i po kuću, ovu kuću. Govorimo često. Ovdje. Top 6, evo vidite, bez killova. I sad mogu da se kampam ovde, 3 godine, razumete? I buraz, i da uzmem win, razumeš? Evo, to ću sad i da uradim. Znači, kampat ću s ovim kućama. Ovde neko ima high ground jeben. Tako da, idem samo klinom final fight, to je to. Da uzmem čisto win i to je to. Probat ću barem, ako se ne zaleti avion u mene. Nadam se da su svi avioni već jebani, brate. Mač nema. Što je preko, nema mača. Zato kad bi izašao, vidio bi nekog sigurno, ali ne bih izlazio. Ono ga avion. O bože, kancer. Skampat ćemo s ovaj game, ne zanima me, brate, iskreno. Se rašam likove, brate, da bi mi došli lik s avionom da me sjebe. Imam dosta i materijala i svega. Volim me, brate. Ćemo još ovu stolicu, svaki slučaj. Dobro, uzmi stolicu, ništa ti neće pomoći. Ovo može kroz prozor, nećemo sad da pokušamo. Pet gleda. Pozdrav za svih pet koji gledaju. Ovi se naglašavaju, boga mi. Čovjek Tareks. Ne znam, on gleda pola sata live, ništa nije napisao, nijedan komentar. E vidite, sad nema kampa. Sad ću morati ipak da izađem napolje. Ne ser da ću ovdje da se kampam. Bravo, kampaj se za win sa 0 kilova. Bravo. Sad neko ako uđe na stream, reće bravo, Nakić retard, kampuje se samo ne zna da igra. A on pobio sve malo pre. I došao lik i ubio ga avion. Ali sad će da se fight. Ok, lik je ovdje dole. Gde je on? Gde je Lando? Što meni učinilo ili je on ovdje ozbiljno? WTF? Koji je ovo high ground, brate, za nekoga? Ne, on je otišao vamo, brate, logično. Negde vamo. Brate, ne znam, sad sam ga video. Ne, to. Famos. Stavio je trap. On je ove kući, brat. Ja ću morati da siđem s ove kući. Kad tad? Evo ga, evo.
Sad ću doći. Lazy. Ne, on je moj life of Ajax. Četru što imaš 1.4K suba, a ne aktivno. Ne treba mi reklama, Buraz, to su sve subovi od Minecrafta koji su bili preaktivni, znači samo pogledaj stare klipove. Mislim, meni je drago kad vidim da preko 10 gleda live, Fortnite, ja sam zadovoljan, ja volim ono samo da streamujem i to je to. Mislim, ono, nije meni to nešto, znaš, da ja sad imam neke gledalce nešto, mislim, bilo bi lepo ono kad bi imao bar 20-30. Ja bi se 20-30 gledalca ono streamao svaki dan, bukvalno. Ali prvo imam probleme što mi je, brate, znači, komp, ja nemam svoju sobu. Živim u stanu ono i imam, znači, s sestrom delim sobu. Sa sestrom delim sobu, tebra, i ono, ne mogu da streamujem, a prvo nije mi u kompu uopšte u toj sobi, nego u dnevnoj, tako da ovo što streamujem malo, to je ono, baš... Što je ono, baš smor, znaš. Tako da, eto, streamam ovo nešto malo subotom, nedeljom kad mogu i to je to, brate. Viš da mi je facecam sjeban, zato što ono, ne mogu sad da snimam sve, pošto nekad mi ima tu nekoga, znaš, u sobi. I ne mogu da snimam sve, ali ono. I reci mi samo kako se čujem, ja se lepo čujem ono, ili mi je mikrofon ono, znaš, ili mi je šušti mikrofon i to, da li se lepo čujem odnosno na igricu i to sve, brate. Napiši ti kaća, pošto vidim da samo ti pišeš, jebi ga, brate, tako da. Vidim da samo ti pišeš, tako da, eto, napiši, ja se lepo čuje. Pa da, ali ono, brat, ono, kažeš mu nemoj da ulaziš, to, ti možda sredećiš taj problem. Ti brat, ono, ako ti je mlađi brat, šta samo kažeš nemoj da ulaziš, to je to, brate, mora skonta. Smara, zoveš samo roditeljima, kažeš i to je to, ono. Šta mu možeš, brate, iskreno, ako je smarač. Ne možeš ništa drugo, a ja nemam sobu. Iskreno, mislim, imam sobu od moju i sestrinu zajedno, ali ono, tebro, treba bi već da imam svoju sobu, razumeš? I ona, čak i da sad prebacim komp u tu sobu, ona uči onako nekad u toj sobi, mislim mogla bi ona da uči u dnevnoj, razumeš, nije to mi problem, ali jebi ga, previše komplikovano sad kad bi prebacila tamo komp i to, ono, trebalo bi da se... Ima 18 godina, pa jebi ga, imam i ja brata, ono, znaš. Ne vredi kad nemaš svoju sobu. Zašto ti ulazi tebra, ako on ima svoju sobu, zašto bi ulazio kod tebe, ne razumem. Lucky, brat. Bravo, bravo, bani hopa, al za malo. To je problem, brate, ono, kad nemaš sobu, to je najgore. Znači, ne mogu. Komp mi je, mislim, Čala ono odlučio, sad ćemo, prebacimo još malo komp. Sad treba kupim novi monitor, brate, zato što, gledaj sad. Oni imaju, brate, oni imaju drugi komp, razumeš? Pošto moj Čala isto na kompu, onako, baš nekad zna dosta da sedne. Nekad zna onako i onda sedne, razumeš, pa da bude. Al ono, znaš, šta ti, kako ti objasnim, brate, kad Ćale mi sedi za kompom i ovdje imam onaj stari komp, znači što nisam dobio od kuma, što sam kupio pre 400 eura, tako nešto, 2015. Taj komp nije loš, ja mogu da igram na njemu Fortnite, razumeš? Ali oni, meni su oni na kompu stalno ovom. Mislim, nisu stalno, ali Ćale mi sedi ponekad za komp. I ono, sranje što ne mogu nikada, da na primjer streamujem kako čekam shop ili tako nešto, pošto mi sestra uvek spava i čak i kad bi prebacio ono,
komp tamo u onu sobu, ne bi mogao da streamam tako uveče. I onda bi morao u 12 da gasim sve bukvalno, pošto ono, ide pre podne u školu, razumeš? Morao bi sve u 12 da gasim. Bilo onako malo cringe, iskreno. Razumeš? Ajde, idi. Sad mora gleda, hvala svima koji gledaju stream. Ostavite like, to, ono. Sad sam telefon punjen, telefon mi je sjeban, ono, jedan kroz jedan, bateriju sam mu sjebao sam, znači, isprazni se za 2 sata gledanja mog streama, tako da, moram kupim nov, znači što pre, mislim bit će to pre nove godine, ono, nadam se, 10 lajkova na lajku, hvala svima na 10 lajkova, bravo, bravo, 10 lajkova, neki imaju po 52.000, šta? Evo ga, sad mislim da sam lepo lendo, konačno. Tj. Nisam, brate. Ne znam zašto ovo što mi se ovo dešava, brate, ali ovo nikad, bukvalno, ono, svaki put lepo landam na terene. Kad idem, ali sad sam opet, dobro, sad nisam toliko loša. Sad ću landam tačno ispred ovoga sranja. Nek piše još neko nešto drugi, ono, u chatu, ne razumem. Zašto na live da ne pišete u chatu? Oh je, koji bunny hop. Ja viš koliko trošim vreme sad. Ajde, uzmem. Uzo je gun. Samo da me izmaši. A nećemo sad promašiti, nema šanse. Aha, on ima taktikal. Kako je moguće, brate, da ono nisu bili hitovi? E, lik ima pump, tebra. Znači ono, ja ne mogu da verujem da neko tebra je baš toliko ne zna da igra. A vidi se da lik ima ono neke skinove sezone 4, ja mislim da ovaj zec. To jest ne, ovaj je zec koji je mogao se kupi, tako da ono, lik. Ne znam zašto igra toliko loše, ali dobro. Ja sam njega morao s ovim sranjem da makljam na blizinu. Sad mi se baš streama, znači ono, hvala svima koji gledaju iskreno. Meni je ovo sad zabavno da streamam, pošto nemam nikakav problem da streamam, razumete? Nemam nikako ni ometanje i ništa. Stvarno, hvala svima koji gledaju stream. Nadam se da je dobar stream, dovoljno. Možete gleda. To jest ne, moram da ovo, znači moram da budem sad štedljiv, pošto nemam ni full health. Nađemo ovde minije. Ali dobro, medkitat ćemo se i onda ćemo ove. Evo, jedan što se ovde dešava. Bukavno dođe desetoro i onda ode. I onda bude petoro odjednom, i onda bude troje, i onda opet bude sedmoro, ja ne znam brate što se ovde dešava, iskreno. Ovo ćemo koristiti umjesto SMG-a. Bravo, bravo, koliko si popa koristiš brzo umjesto SMG-a. Druže, ja mislim da sam onog video, onog grandpa... Onog grandpa lika da sam video uživa, ja ne znam brate. Ja bih ga samo zapitao ono, u čemu je stvar burz. Onaj što me ubija sa avionom kad sam imao 4 kila. Ja bih ga samo pitao brate ono... Čemu on razmišlja tebra? On vozi avion tebra, znači kao u Battlefieldu, vozi čovjek avion i nada se brate. Tako si iznerven samo radi jebene igrice, ono, izgubim motivaciju skroz da igram. Ovo je 10 puta kancerozni od Minecrafta ljudi, znači verovali vi ili ne. Ovu igricu toliki kancer igraju. Ne kažem za sve, ali ono, toliko kancer, ne znam nikad. Ono, nikad ne bih koristio, na primjer, avion ili nešto da ubijem, zašto znam da nekog mogu da iznerviram, ono, ako me kapirate. Pošto se ja mnogo nerviram, neću da koristim, ono, to, brate, razumete. Neću koristim, ono, to da bi imao neku prednost nad ostalima. Ako se ja već nerviram, zašto bi radio, ono, to drugima. Nekako tako mi deluje, brate, da tako imam neko mišljenje. Da ne bi trebalo to da radim. Kao što vidite ne radim, znači nisam turret jednom iskoristio, nisam avion koristio, nisam ništa brate. Turete dropam, trepove, trepovi me ne iznerviraju toliko, ali ono previše skidaju, treba da ih nerfaju iskreno. Ono brate 150 da skine, to je baš previše. Samo da sam imao 200 onaj put ubio bi onog lika lagano, skinuo sam u 99 pumpom glup.
U glavu sam ga pogodio. 99, brat. To onaj game malo prekada se štako. Tamo je zona, okej. Mislim da je ona kuća u zoni. Nije. Imam previše voda već. Malo ćemo čutit, ne mogu... Ne, nemam više motivaciju ni da igramo. Gasio bi stream. Evo, zaboj stream i sada. Bravo, bravo, zabodi stream. Propo, brate, pa nisam toliko propo, ono... Čim ne igram Minecraft, znači nisam propo. To je prva. I sada je kuća stvarno, a nije u zoni, evo vidim ja ovdje. Bela tačkica. Šta radim ja? Ima doda čast, sad ćemo ga lutamo. Ne znam, brate, majo. Nemam ni mjesto čega da nosim to sranje, tako da. Jesam notke propo, iskreno, mislim, kanal mi je propo. Su svi bili od Minecrafta. A ono, sad ne igram Minecraft, tako da ne vjerujem. Ne vidim zašto bi ostali ono na kanalu. Ako ne streamam Minecraft, brate. Mislim, ono, hvala svima koji gledaju Fort. Vjerovatno su to likovi ono koji su samo prešli s Forta na Minecraft. Sa Minecrafta na Fort. Meni je drago kad vidim da me neko gleda, iskreno 10-oro kad vidim. 10-oro, 15-oro kad me gleda, ja budem presrećan, tako da ono... To mi više znači nego... Nego 80 ljudi od Minecrafta, ono, pre. Mada nikad nisam imao 80, mislim sam imao 70, 75, tako nešto, jedan screenshot na telefonu, 100%. Čemo si jemili Mariju celu. Čekaj, gdje je lik? Lik je isto tu negdje. Anti-aplauz za ovog lika koji se krije na drvetu. On se sa nekom. Srušit ćemo mi ovo drvo svaki slučaj. Gdje je on te bra? On je ostavio ovaj avion malo ranije nego što sam ja zapravo mislio. Ja mislio on u avionu. Hvala za... Šta je ovo? Su bili donacije? Oho, Jack Straight, hvala Buraz, puno je. Ostavite svi subscribe na kanal. Hvala puno, Jackse. Dink je samo... Dink je dobit ćeš moda. Hvala za sub, brate. Nisam očekio ovaj raid. Oho. Ja mislim da ću sad pasti, ali me boli kurac. Sad ćemo sići da jebamo kevu. Znači za sve koji gledate, svi ostavite sub na kanal, definitivno. Čime? Kako siso? Čemo jebim kevu. Evo, za sve vas koji ste došli, bravo, bravo. Hvala svima za sub, Buraz. Ožduo se. Ne znam, brate, ono... Češ da popušiš kurac, obećam. Hvala svima za sub, Buraz, znači ono, hvala ti Jack za raid, iskreno, tako da, svi lajkajte livestream, znači ono, da dođe još neko, hvala ti Jack za raid, to je to, brate, Dinki tu ćemo dati moda, e, sećaš mene, naravno da sećam Forlux, sećam se Forluxa, Harex Jack za raid, pa to je to, brate, hvala Jack za raid, subajte se, dodajte me na akauntu ako hoćete, igramo duos nekad random, mi to je to, brate. Ajde, sad ćemo, pozdrav, duos, ajde, duos, čak izaći ću iz gejma,
Ne mogu da ti invajtujem u partiju, ajde izađi iz gejma. 5 lajkova do 30, aj lajkajte. Pa Dink je brat, Dink je brat. Hvala što si mi malo pomogao za 1600 puta 1800. Brate, sad bi mogu da ti pokažem kako to da uradiš, jako je lako. Ali ne znam, ono, ja sad ću da li on game i Jack se kad budeš teo duos. Svi sub također, hvala brate svima puno koji subaju. Ostanite aktivni na kanalu, streamamo Fortnite. Tako da, eto, evo ga Jax. Ajde Jax je na TeamSpeak, samo da uđem. Nekad mi zaboda ovo, pošto mi nije ta rezolucija monitora. TeamSpeak 3. Mary Jane. E, pozdrav Mary Jane, brate. Aj napravi tutorial za stretch. Pa brate, jednostavno je. Sad kad bi ti pokazao monitor capture. Evo moment samo. Samo da vam pokažem, znači. Evo ga, display capture. Zašto neću sad display capture, vtf. Evo ga. Dobra, sad mi nije razvučeno skroz. Ali uglavnom gledaj, znači imaš. Ovdje ideš Nvidia control panel, ako imaš Nvidia grafičku. Znači, mislim dobro, ima tutoriala 500 za ovo, ali ono. Samo ovdje podesiš rezoluciju. Evo ga, change resolution. Ideš ovdje change resolution i staviš tu rezoluciju koja će da ti bude u fortu, meni je to ovo. Custom napraviš ovdje i znači applyaš i onda ideš u onda ideš ono post update. Znači uglavnom imaš tutorial, brate, nađi na YouTube-u. Mi ćemo sad igramo fort sa Jaxom. I to je to. Znači, nisam ušao na TeamSpeak, bravo, bravo. Izašao da uđem na TeamSpeak i ništa nisam uradio. Jack se muvaj me na TeamSpeak kad uđem. Evo, ušao sam. Znači, muvaj me. Muvaj me sada, tebra, ušao sam na TeamSpeak. Bravo, bravo. Čekat ćemo da ga muva. Jesse naleba! Jesse, ba, Jackse. Ima. Ništa. Ovo će za raid, 29 gleda. Evo ga i ovaj viče, bravo, bravo. Daj neko. Daj neko nek napiše nakić na čirilici, evo sad ću ja da... E pa mogu da kopiram, ne mogu da kopiram ime. Čekaj moment. Evo sad ću da napišem. Ali ne mogu da... Nisam upaljen, nemam upaljen stream, tako da... Samo da nađem. Da se ne može donirati, to samo znači. Ne može. I što nama? Ne može, a? Ne može. A dobro. Jebik. Piše nešto, account pay is restricted, nešto, restricted, nešto tako. Što mi je sjeban taj PayPal, brate. 100% zbog toga. Možda tu da se promeni PayPal. Da. Čekajte samo moment da bi mogo da vam napišem lepo. Sačekajte malo, samo da vam kopiram IGN. Na koje možete da dodate da igramo. Znači, evo samo moment. Da. Trebamo malo vremena. Kompjuter ipak dobar. Znači, tebe ono podrazumijem ovo, kad ono tražim IGN, tebe pod H gleda, jel' tako? Šta? Kad gledam ako da nađem tvoj nick, tebe pod H gleda. Evo vam nick. Eto, napisam. 5K, brate, ne mogu da verim, majke, burac. Bravo, brate, ajde, ovaj, šta imamo? Jesam zaslužio? Jesi, ajde, ovaj. Bravo. Dobar IGN, šta? Igramo sa Jaxom duo se sada. Igrat ćemo do 2 možda. Do koliko ti imaš, Jasmine? A? Do koliko možeš da igraš? Brate, možemo da igram dok kad doćiš. Ja streamam, brate, već sati 40 minuta, možda i više, nemam pojma. I više streamam, brate. Daj neku rezoluciju strečano. Staviš 1600 puta 1080, meni je ta najbolja. Jasko koristi 1280 puta 800, ta isto nije loša. Ali ono, ja koristim ovo što se naviku sad malo. Znaš vam ne rekao je Huawei ovog našeg? Šta? To brate, nijema ono šić i to. Šta? Znači na tastaturi? Ja. Pa možda skineš na srpsko-bosansku tastaturu, tako nešto. To je, ja mislim, engleska tastatura podešana. Možda skineš koju tastaturu hoćeš. Bro, ko je 90-ki, šta? Dobar je 1440 puta 1080. Da idemo. Ajmo lazy, hoćeš? O, ajde, ajdemo. Ne, ajde. Ajde. Ajde po shifti.
shift, dobro. Nima, da mi je Janko vidio story. Janko. Jacksovog teamspeaka. IP od Jacksovog teamspeaka, svi uđite. Ne radi mi ono za donaciju, sranje. Jel to ovaj... Taj PayPal mi je limitan, ono, ne znam zašto. Pa eto što ne može, jesi ti glup, Fred. Pa znam, ali ne znam zašto mi je limitan, brate. Nisam pa jebila, imam prenovi. Pa napravio sam ja novi, imam ja novi PayPal. Poveza, jel možda se poveže sad sa novim? A? Da, da. Ja ništa ne znam o ovom shiftu, boga mi. Nisam bio 100 godina vam. Jebi ga, Dinke, povezat ću novi PayPal, pa možeš doći na stream kad god doćiš, to je to. Ovaj! Ovaj! Šta si našao? Nije to, pa to mi se... A čemu? To što si rekao sa Dinketa. Pa Dinke je rekao, ja teo donirati, ono neće. Bra, bra. Ne znaš šta se dešava, ali hejtaš, šta? Porazivam. Pa nisi znao šta je napisao Dinke. Ej, ja slušao pjesmu od Janka. Koga? Pa sam znaš. Aha, da, čuo sam, da. Jel dobra, iskreno? Ne znam, brate, ono... Meni se sviđa, vozi, brate. Ja neće volim glišnje, pjesma ono ti je gliša radio. Skontao sam ja. Gliša? Da, brate, pa vidi. Ja sam prvo rekao, jebote, Frejru pjesma od gliše, jer gliša ti isti nakav onako fazon ima. I bukvalno pogledaš na ofis, Mixi Mastering mu radio gliša i znaš kako mi se sviđa. Hvala za sub. Jebote, kako dugo nisam čuo ovaj zvuk tjera. Znaš, za mjesec dana nisam dobio sub i ono samo ti kad si raido čujem sub tebra, ono je li pitam se ono je li moguće i onda vidim ono da si me raido tebra. Znaš, imao sam 30 gledalce, ja mislim. 30, tako nešto. Pa ti sam morao svišao neki mali recommended. Da, da. Isto, da, to si ti. Dobro, ja ću ovu drugu kuću, ti idi u tu broken. Gliša mu je radio pesmu. Šta radim ja? Ti si ugasio live, ili tako? A? Si ugasio ti je live? Jesam. Šta? Pitan samo. Šta ti je ovo? Shield. Šta? Maš full shield. Može. Ajde ti ovdje. Jedan shield u garaži, jedan ovdje unutra. Ajde te se kasnije Tony. 30 lajkova. Ti imaš dva montera, jel ti imaš dva montera? Ne, ne, ne. Na telefonu čitam komentare. Opet sub dobio. Ne, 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 nisu. Nije dobio sam malo pre sub. Ali ja moram vidjeti kraj. Nego mi je Tony... Šta da vidiš? Nisam se. It's like I'm live, evo. Evo, s 30 like sam ti javio. Bravo. Raidao i lajkao. To se tako radi. Znaš kako sam se iznervirao malo pre tebra? Da. Imao sam 4 kila i bila je zona neka retardirana, neka baš planina jebena. A bilo je jako malo prostora, znaš, na toj planini gore. I dođe lik sa avionom, tebra, i sjebe me. Ali tebra, ne znaš koliko su bili dobri gameovi sa po 4-5 kila, ono svaki prvih par gameova je bilo sve ono po 4-5 kila. Baš bilo dobro. I onda sam porusto toga sjebao. To ne znaš koliko sam odigrao, slabo sam nešto 10 gameova sam možda odigrao za ceo stream, pa ti vidi. Da mi zvoni fiksni. No baba. I ako, alah, znači, čakaj. Halo. Ne. Ajde. Buras, evo. Ja ne, znači, tačno ne mogu da verujem. Koliko puta jebeno, koliko puta jebeno možda nazove na dan, brate. Jeste baba. Buras, stalno smara, jeste gladni, tebra, koji kurac. Aaaa. Što mi ona kula? A ta baba, prava baba. Šta si ti mislio da me Klozi zove svaki dan? Da. Ne seri. Boga mi.
eura, da me close zove toliko puta, ja bi ga blokirao, blokirao bi mu broj. Sad ne smijem. Ajde, TS Huawei. Šta je sad tu smiješno, Tony, eto, bogat. Jema Huawei, pička ti imate. Ja ne znam šta je to. Najbolji telefon koji postoji, jed bogam je to. Je, brate, logično da jeste. Eto, a promijenio sam mišljenje, si vidio? Da. Moraš da probaš, mislim, ono. User joined your channel. Ko je join? Mam pa. Pa ti ga squad. Ne. Igramo sad duos, ja i Jax. Jax ovdje ima nekoga. User left your channel. Našćam se sigurno, sam sam te, bra. Šta nosiš, šta nosiš, šta nosiš? Bandaža. To je, nosim etkit. Šta? Nosim etkit. Dobro, ovdje neko. Evo ti metkit nosi, retarde. Gdje, gdje je metkit? Vamo. Dobro je što još nisam nokan, brate, čudno mi je. Ja kad igram duo i squad dobijem 5 puta. E, tamo. Gdje, gdje? Evo, aj prati. Para me malo, retarde. Ma imam ja materijal, nemoj da brineš ti za mene. Koliko imaš? 500. To je za sad dovoljno, to je za sad dovoljno. Malo više od 550. Ovdje sam ja preišao stalno. Evo ga metkit. Što da nosim metkit? Dobro mislim. Što je bolje bandaža? Al 10 imam. Ne veze. Dobro, poneću. Ovdje ima likova tera, pazi se, pucaj se. Proklina. Kako mi je rekao, sam mi jako suva usta, brate. Isto da nisam pio ništa 2 godine. Onda moram da... Ja imam najgore iskustvo s njim. Tony! Ako još fly bolt, reci. Ne bih ja bolt. To jest, može, može. Opa, ljubičasti bolt. Ja uzem zelni hunting, jesu toga. Ja imam isto zelni hunting, ali sad sam ga drop. Chug. Hoćeš ti chug jug da nosiš? Dobro, ti. Gdje je lik, samo reci. Pa nemam gdje da ga nosim, razumeš? Pa nemam nije. Imam big shield. Gdje si ti? Čak i gdje je lik, samo mi reci. Prati me. Aha, pratim te. Što su tako glasni. I meni tako, znači, baba. Uraz. Sad će me zove za 10 minuta. I da me pita jel sam gladan i tako da me smara 7 puta, razumeš? To je meni smaranje, buraz. Baš veliko. Dobij. Avion te, bra, avion. Jebat ću mu kevu sada. A ne mogu, brate, ne mogu više da igram ovu igricu, boga mi. Gle ovo! Mršim tri pičke materine. Ovo nigde nema, boga mi. Jel moguće ovo? A baš se retardiram, iskreno. Ostan živ. A mrš u pičku materinu, druže, jebem u igricu, kurac. Mu jebem više. I avione jebene i kurčeve sve. Neću da igram, jednostavno kvitaću igricu dok ne odjebu. Sa sranjima različitim. Htio sam da mu editam. A lažiš! Lažiš! A doliko me avion tebra, imao sam 5 healtha, nisam ni mogao da preživim i tu je odjednom lik sad, razumeš? Sad koji kurac, sad ću... Čačkalica, polomio sam. Čačkalica. Čačkalicu sam uzeo i polomio. Pred kamerom. Bra, bra. Si. Bra. Čačkalicu polomio. Šta piše ovaj Ghost Clanter tebra? Jeste smije? Sam sam im svoj trahard skin. Ha, baš je smiješno, ne. A evo, sad ću ja da stavim tryhard skin. I to je smiješno kao, evo. Ne, pa to je moj tryhard skin. To znam, default. Dobro, ne sve retri, mami. Ajde, sad da obacite to, redaj. Pa, redio sam. Šta je ovo, šta kaže Ado? Šta je ovo? Pa, druže, ovo ti je Battlefield 1 gameplay. Sa avionima. Šta je Ado, šta je ovo? Subajte se svi, brate, ono, bit će streamova, mislim, ne znam koliko često, ali bit će, brate. Znači, bio je, uglavnom, subotom i nedeljom će biti live stream i pošto nemam kompjuter u sobi, bravo. Dam ti aplauz za to. Znaš da se tada... Navi! Šta? Ja rekao, Saro, mama, prešao sam 5k subova, znaš mi šta je rekla? Šta? A što misliš, eto, trilke? Nemam pojma.
Mašala. Bra, bra. A znaš, znači to? Znam. To i govore ljudi u Srbiji. Bogati. A to naša riječ, a to vidiš? Jeste, jeste. Mislim, turska riječ, zapravo, ono. Arapska, kako god. Ja ne mogu da verujem. Brate, edit. To je tek posebna priča, moj edit. Znači, edit. Meni je počelo normalno igrat na streamom, nekako sam se nekako dobio neki game sense. Ma znam, brate, viš kakav ja imam game sense, ne mogu da kliknem B kad editam i onda se sjebem svaki put. I ti na B editaš. Da, boga mi. To to? Pa eto tako. A ti mene kopiraš, boga mi eto. Ne, tebra, nego su mi bile FGCV, B i X u Minecraftu, za slotove, neke, i onda sam počeo to da koristim u Fortu. Opa, opa, su šanse da umremo, Jasmine. Velike, a? Pa dobro. Bravo, sam pričam sa sobom, a tu ti je drugo kalo. I sam znaš. Ja idem na terene, sam znaš da idem na terene. Sam znaš da sam našao AR. Out te bra. Karma. Karma, Jasmine, umreću. Mrš! Kako sam umro? Zašto dodaju uopće da može da se koriste puška dok ima balone? A jebi ga, brate, to ti je Fortnite. Ja ne mogu da verujem, bože. Kakva ova igrica? Puno sam rekao ipak. E, jesi rekao debilo? Kakav debilo ovaj Tony. Ready sam. Jasmina, budi ready. Zini, jebim ti sve. Šta si izvinjao, samo budi ready. Ja imam najgore iskustvo s tim, nikad više, pa nemoj da kupiš Huawei, druže. Šta ti ja ti kažem? Si debil, druže, kupi iPhone, brate. Šta da ti kažem drugo? Ipak je iPhone bolji od Huawei, je tako, tako je. Aj, kakav Hasan, Fred, dobar, jes boga. Šta uradio? Napisao mi Fred, Burazer moj, congratulations, digam se u Minecraft community-u, evo i ovdje dosta brže, samo jako friendu moj, Jasmin uživa i da ako bude da naredne godine cifra bude i barem 10 puta veća. Ljubite, brati, iz otoke. Jel dobar lik? Jest. Ajde lazy, ajde lazy. Nemamo ovdje na pirate, na ove brodove ovdje. Aj, joj. Čak ja nisam siguran gdje je to, to ovo kod Snobi, jel tako, ova velika planina? Da. Aj, joj. Biće to zajebano. A ti sam bodni čestitam pičko. A reci bogat, jel mi kvalitetan stream, iskreno. Mislim po kvalitetu i po facecamu. Bogat. Ne. Pa dobro. Da, možda ima neko drugi u tom live-u, bio bi kvalitetni. Bra. Bra, bra, vređe druga. Ti mi drug, hajde ubij se, redore. Tiš mi bi drug tek kad umreš, bra. Bra, bra. A što umri ti prije mene? Dajem pojme. Ja vam zaš. A voda, ako Bog da vam. Bravo, bravo. Želi drugu da umre, što pre. Treba pamp. Sve sam porke odgovorio, boga mi je to. Kako sam ja, brate, dobar. Uzorni YouTube. Influencer. Da, da. Jel to sve influencer? Šta? Jel sam influencer? Ne znam ja. Ne. Oho. Baka kata, deda žile. Ja sam pokupio ove poklone ovdje, Jasmina, što su ispod drveta.
Fakto, ne? Znaš da ne koristim više tactical? Pa, zločno da zdošao pamet, vada. Pa ne mogu, brate. Koristim pump, pa mi je lako da ga prozivam ako bude lošo. Bravo, bra! Rušim sve što mi je tu pred očima, bukvalno. Što rušiš? Ako ja dođem, ješ mene da srušiš. Hoću. Evo te bro, ova mala poređena debla daju po 28 drve. Znači, ti znaš da si ti pametan da si ti mogao da živiš od YouTube-a? Jebi ga. Ja sam glup. A prizna, jel se kajdeš imao da se prestao snimat? Ne. Ne. Što se kajem, lako bi se vratio. Čuj ne, druže. Čuj da, druže, ti bi snimao top 5 ljudi koji ima ne rastu nokti, nemoj da me nerviraš. Pa jebi ga, i to se snima, vrat. Snima se, da. Druže, pre bi streamao Fortnite za 6 gledalaca koliko sad imam. Nego da, druže, to snimam. Nije sve u parama, jasno. Jel se brojte li znali za kanal? Da. I što ste rekli? Ništa, šta će mi reći? Pa on ti ga zatvorili jer si vetar, pa je. Dobra! Kaj šta ovaj nas... Hajvan radi? Igra, bra. Igra Fortnite. Umjesto da snima na kanalu 31.000. Jel dobijaš subove tamo i dede? Druž, dobio sam 5k. Čekaj, jel prošao jedan dan da nis dobio sub? Ne, te bro, po 30 dobijem na dan, ja mislim, tako i više. Zari. Kako i jedan sub, druže. Dobijem po 30 subova na dan, tako je najmanji. Znaš kao kad? Ko gleda tog retarda, bora dragi? Drž big shield, drž big shield. Ko me nervija kad nemam shield. Bro, bro, baci shield. Baka kata, naki žive. Šta ovaj Bruno Jok reklamira sad? Ne, ja se reklamiraš Bruno na streamu. Dobro, loši loot imamo, jel ti treba pump? Pump, pump. Kao te plavi. Bro, ejdi. Jo. Šta? Trebaš te plavi pump. Plavi pump jel mi treba? Da. Da. Pa jedno tamo imaš. Gde? Jedno dok ću tamo. Tu gde pucaš? Da. A, ne. Sam morao baš preko ovog zaleđenog svanja da idem. Ja gasim stream ljudi u 2, možda i ranije. Nemoj gas, ba, čuje, Reter tek se počeo. Što sam počeo druže 100 minuta već streamujem druže. Zapalit će mi se glava dok Fortnite koliko me nervira. Pa da viš... Nemoj druže tako uspjet ako budeš streamo po sat vremena, moraš najmanje 2-3 sata streamati. Pa 2 sata! Već streamujem, sad ću ti reći koliko. 112 minuta druže. Šta će sad usjetiti, druže, 6 metada? I za sva tipa si dobio 10 lajkova dok ja nisam došao. Da. Jebu. Pa zato što su to isto sve bili tvoji subovi. I brate, opet su gledali tebe, razumeš? Pa sjeđu da su sve to tvoji oni subovi. U Minecraftu. Od teksture. Logično će tebe. Da će tebe pre gledat nego mene. Glupost. Tamo je lik dole, ako samo da me... Jel mrziš te likove? Koje? Ne, brate. Iskreno ne, brate. Što bi mrzao, iskreno? Dobro je ako dođu na stream, iskreno uopšte. Mogli su da se ne subaju, iskreno, ono. Dođu vam na ove retarde, jedno. Gde? 30 lajkova imam sad, bravo, bro. Vole bi kad bi me gledalo ono po 20 ljudi, 25, tako ono, ali konstantno. Naprimjer, kad ti ne streamaš da me gleda 20 ljudi. To bi mi bilo ono baš dobro. Ovo su jako riskantne jasmine. A šta mi pump, a šta mi pump? Imam. A leđi. Seri. Problem. Šta ti imaš? Isto. Ovo brat. No i zaskočimo odavde. To ću ja da vozim to. Ko je to? Hoćeš ti da voziš ili ja da vozim? Ja. Koliko gleda? Evo sad gleda sedmora. Oš igrat još da ti šeram na Instagramu, oš? Bra, bra, šta? Oš, ovdje ti još šeram da, oš igrat još da ti šeram na Instagramu. Ne znam, brate, koliko će još moći da gdje. Joću dok mi baba ne dođe, bra, bra. Igraj da ti baba ne dođe, šta?
Ja znaš da voziš onako kao Niki, hoćeš ja da vozim? Brrrra, naučio. Tako sam ja malo prevozio. To znaju samo iskreni fanovi. Ja, gledaj ovo šta radiš. Dobro, dobit ću previše damage-a. Stani, chest. U zoni smo. Staje za chest. Siguramo da chest, WTF. Imaš više health-a. I više shield-a. Ovdje će sad bude fight, pazi se, brate. Dobro, gore su likovi. Ja mislim. Možda napraviti border trap. Border trap? What? Čak i gdje se to pravi. Na čošku je tako. 97. Čekaj. Nakiću, na Paki kanalu bi imao 300 gledalaca na Fortniteu ili više. A bukvalo! Jesi probao na Paki kanalu? Boga mi! Zamisli, brate! Aj probaj, aj sad. Neću sad. Sljedeći stream ide na Paki kanalu, gotovo. Znači ljudi, odluka je pala. Vrte, fuck, gledat će me 7. Bravo. Bravo, gledat će me 7. Gde je? Aha. Jeba sam u kevu i njemu je avion. Da, snajper. Gde je lik? Jasko, imaš ti snajper? Ajde. Bukalo onak ću, brete, na Paki kanalu imaš puno subova. Zavi si 300 gledalca, brate. Drugo je Minecraft, drugo je Fortnite, brete. Fortnite svi gledaju, bukvalno. Iskreno, brate. I moj deda je. Bravo, Just Pink dobija moda na Paki kanalu. Šta? Tamo nema nijedan mod, bukvalno. Mislim da ima Dakix iz Urteh. I još neko. Dobro, 29. Nema jedna shielda, nema bijele. Na bijelo me. Oda 34 likove na bijelo. Sad će ima basa bombe, sad će ima basa... O, fule me. Fula fula bojica. Ne, mene. To je retore, druga. Lazer. Ne vidim ih, tebra. Ja sam u problemu malom. Lik, sledje, Jasmine. A vidim, ja sam mrtav. Ja sam mrtav, imam 65 health-a. A ti, big shield, drž. Daj mi. Vidiš, gde sam pao? U, 59 sam frajio, dao. Moram, samo se bandažiram jednom i penjem se tu gore kod tebe, ne brinu. A samo ti, ne moraš, ajde. Imaš launchpad, znači jebaću mu kevu, majke mi. Posle ovog gamea moram da gasim. Live. Jasmine, tamo su likovi. Debra. Ima ih na sve strane. Gde su? Sovi launch pedali to. Ajde, žvam, beži. Moramo zvoniti, moramo. Tu su likovi, ja mislim. Nije spavili svi oni. Vidi kako smara! Sad ću, moram da ih pucam ta bro, nerviraj me malo. Sad ću da govorim šalim kad pogodim lika. Jer sad je rano last. Šta? Ne ovih gluba. A brži smo zoni jer smo na drugoj, na manjoj... Ne, da li smo brži? A brži smo, da. Brži smo. Ne, nije stigla. Ja joj bježim bukvalno. Ti si sutra upalim stream, ono 100 gleda. Bi to bilo dobro. Bi plakao srće. Ne, brate. Bio bih ono zadovoljan. Ne diraj avion. Ili snimim nešto, najbolji skinovi u Fortniteu. Ili skinovi Fortniteu u stvarnom životu. WTF. Da, to si mogao. A ne, seri. Al, vidi ovo, kreneš sa takvim klipovama, Fortnite skinovi u pravom životu, boga mi jednom, brate. I onda dođu oni Fortnite likovi i gledaju te, boga mi nakriču. A ne znam, brate, ne znam da bi mi se isplatilo. Vidi ovo, brate, umreću. Zlu, brži sezon, ja sam donate stigla.
Stigla me i tebe je stigla. Nije me stigla. Stigla nas je zašto smo stali, nismo brži od zone. Jesmo brži od zone. Nismo, ova je zona malo brža od nas. Da brad, da smo brži od zone, stigo bi je. Moram da se bandažiram, izvini. Liquid čeka da pikam. Nisam glup. Evo, evo ga. Bravo, bravo, vozač aviona. Nek se roke, nek se roke, nek se... U, ne pucaj, ne pucaj, ne pucaj. Neki deseti frajer mi rekao, deseti, bukvalno. Imaš bandaže nešto, molim te rezervaš. Naci. Čekaj imaš sada, nešto. Molim te, jeste. Čekaj da završim, jeste, imam. Ova sranja. Ide pal. Jednu? Da. Mamu ti jebem. Oj, ti jedi govno držu. Nepcaj, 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 nepcaj. Dobio 42, dobio... Noka, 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 42... Nema, nema, mrtva, mrtva, mrtvi, boga mi, nema šanse, nema ništa HP-a, nema... Ako umremo, neka ću... Nokan. Ložit, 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 iznad, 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 evo ga. Znači ga ne ubiješ, neću nikad igrat s tom, nikad više. Diži brzo, znači Naki čooo! Ja, znaš ako umrem sad... Ima li heal nekog, ili ima nekog... Nemam pojma brate, iznao sam taj fight. Iznao sam, viš ako igram ja, viš ako... Tri puta po 42 sam dao Fredu, ti je glup, ala iznao sam je fight ovaj. Ovo je zadnji game, tamo je lepo da vinam ovo. Nema šanse više sad da stremam, pošto mi je došlo baba. Treba mi heal te bra. Ti je uzio heal, jel ima tu neki heal? Da, boli te. Ma mini brate, evo ti ja mini. Da, ajde, bar da imam nešto. Nemam materijale. Daj malo, bar mi nešto. Zero mesme. Šta? Zero mesme. Šalim se, imam 3k. A tebro, daj malo. Šalim se, imam 3k, imam još malo skoro po 3k. Ajde, klinam ovo i da završam stream. Evo ti, ovo, ne dam još. Dobro. Baci metal. Imamo isto healtha, pogledaj ovo, brate, skoro. Ja imam health koliko ti shield, a ti shield koliko ja health, bravo. Ja 30-50. Ja 25-51. Moram da uzmem malo, ja se osjećam jako nesigurno, tebro umrit ćemo. Bukvalno. Šta si ti misli, da će on mene stvarno ubiti? Dao sam mu pumpom, ali legendary pump samo 60, ne znam kako. Mora da sam ga baš uvijek. Pa nije imao više retarda. Ne tebra, pa ne, nema to veze, ti možda mu daš 150, a onda, razumeš. Onda umre. Iako ima 30, nije to bitno, nego bitno. Likovi. Ja sam skinuo 4 puta. Likovi, likovi, Jasmine. Molim te. Ruši to, ruši to. Bravo. Sad. Nokan. Bravo, bravo. Ja sam mrtav, ja sam mrtav, bukvalno. Kako si mrtav, majke, šta glavno je zabijela? Ja sam, tebra, imam 43 healtha, idi napadni onog lika. Imam ja bandaže, brate. Dobro, pa dođi kod mene. Nemam više healtha za ovo sranje. Imam deagle. Pazi! Deseri! Snajpo si ga! Deaglom! Bravo mali, ja mu skinuo 112 i imao znači full shield. Ma nema to, tu nema sprnje. Znači ovo je ipak opasan duo. Viš šta smo ja i ole radili uče, au burki. Daj brzo neki heal nešto, umreću. Popij da dva minija, 8M2, evo ti bandaže. Ajde. 8M2, brzo, ajde.
Aj vino malo, brate. 4 kila te, bra. Bra, carry. Bra, bra. Ne. Ne, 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 ne. Famas. Uzet ću Famas. 14 repova imam, 2 launchpada. E, Jasmin, imam osjećaj da će meni Famas sada donese win u ovom gameu. Ser, imam i materijale sada. Dobio 32, dobio 32, tamo se fightuju. Last fightovi tamo, last fightovi tamo, last fightovi tamo. Nemam za quad launcher. Evo te, evo te raket, evo te raket, evo te, evo te raket. Da smaram s raketama. Ajde, napunite se više. Ostali smo duo solo. Odakle? Sa druge, on je skroz četvrti, diži me. Imam ti dva minija. Kako sranje, brat, ladno nećemo uzeti ovo. Ajde, ajde, ajde. Smaraju se sad ova trojica. Dva minija, dobro je, brat, toliko sam imao. Samo da ne smaraju još. Ne znam odakle me je snajpao, nije me snajpao onaj lik, sigurno. Nemoj da pušaš, nemoj da pušaš. Mamu im jebem. Šta, jesu te pogodili? Ne. Jel to oni nas gađaju raketa? Dobar, dobar. Da. Još uvijek verujem da možemo. Možemo, ba. Odakle smaraju, odakle smaraju? Možda pederu stavim, možda pederu stavim, možda pederu stavim. Ajde, ako hoćeš, ali ne znam gdje su. Aha, vidim. Odi za ove kuće, stani. Ne, sjebao sam se. Što mi se? Gdje si, Jasko? Ne, sam sam. Jer ti se pedao. Ti se pedao. Bravo. Ne znam gdje su oni. Pedam se opet na ovom frere što je nakan. Čekajte, bra. Lasit, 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 lasit! Famas. Moj kill, moj kill. Bravo! Još jedno su, još jedno su, još jedno su. Bravo majster, eno ga tamo, eno ga tamo. Gdje? Imam i mrtvi Famas. Brate, ovo ne smemo izgubiti nekaču, low smo dosta. Gdje je on? Dobio 4-4, dobio 4-4, dobio 4-4. Moramo vidjeti ovo. Pusti ga mene, ne daj mi kill. Bravo majstore! Ja ti kažem tebra. Kakav game za kraj tebra, iskreno. Reci. Ovo je dobar game, bratam. Au, brat. Isto smo low ubili sve. Uff, dobar game. Ništa ljudi, znači ako hoćete još ovakvih game-ova, a bit će sa Jasminom sigurno 100%, tako da, pretplati se obavezno na kanal za kraj. Šta ti ne bi smladilo kad je Clash Royale bio trend, ti si počeo snimati, odmah si dobio gledalce plus fata, klikao 30 nešto hiljada sova, dobit ćeš 500 gledalce na stream. To je to ljudi, znači što se tiče ovog streama, znači to je to, vinali smo. Nemam šta da kažem, vidimo se u sljedećem streamu, a do tada pozdrav. Gasi Fortnite, gasi stream, bura.